A ovo se sad sprema za miniranje. Ovaj deo gde se vide ovi crveni kablovi, skoro goreći štapini, znači ide brzo. Ide znači na ovu stranu. Oni će probati da sav materijal pada na kanama. A ova mašina šta je? Ovo je mašina za bušiće garnitura. Znači ona buši rupe 4-5 metra dubine. E, super, super. Ništa, Dragane. Jel može? Može. Pa znam ja, ajde. Ja ne znam. Gde je to? Ko se dešava? Sad ćemo...